potpuno šokirana i iznenađena, mada sam negde očekivala mogućnost političkog udara. Hoću da kažem ono što kažem i svim svojim učenicima, želim to da uputim svim mladima, da se čuvaju od svakog oblika indoktrinacije, da ne dozvole da ih zavedu stariji ni u ličnom, ni u društvenom životu, da imaju hrabrosti da se odupru, da misle samostalno i propituju stvarnost, događaje i sami donose svojim argumentima odluke, ali i da budu oprezni s obzirom da živimo u vrlo, vrlo teškim vremenima i da često stvarnost nije onako kakva nam se čini. Poštovani prijatelji i pratioci, ovo je vanredni video, stvari se ubrzavaju, brojevi se otkrivaju, tajna sakrivena arhitektura se otkriva i ovo je vrhunac stvari koje sam dobio od vas i koje sam pogledao i da vidite šta sam premerio i video, sada ćete se šokirati. Evo, draga gospođa Gordana Đodan je prošla ugao Cvićeve i Starine Novaka i videla je jedan dečiji park koji je bio renoviran i dva kruga su joj upala u oko i neke raznorazne druge stvari koje vidite ovde na ekranu u ovom komentaru. I to su ti znakovi pored puta. Žena verovatno nikad nikome nije ostavila komentar, rekla je da je imala potrebu da iskomentariše. I ja sam otišao na Google Maps i na Google Earth da vidim šta mogu tu da vidim i da vidim kakve su mere. Sada ćete da vidite, dragi moji, šta sam imao prilike da premerim i da vidim. Uživajte. Evo, ovako je počelo. Kad sam ukucao Cvićevu i Starinu Novak, bukvalno prvi klik kad sam krenuo ulicom Cvićevom, vidim sa leve strane crvenu konstruisanu piramidu, tačno u centru ispod fontana. Rekao, ovo je neverovatno, a uopšte gospođa nije na to ni mislila, nego na park preko puta i gledajte sad ovo. Rekao, ja moram pogledam oba ova parka da vidim koje su mere i šta se tu dešava. Rekao, ovo je piramida i ćorav bi video. Sad, možda izgleda drugačije, ali možemo kažemo ovo ili ono, ali ovo je visoko i da se deca penju, niti bilo šta, metalna konstrukcija. Rekao, ovo je pun pogodak istraživanja. Gledajte sad dalje. I ovo je ono što tačno stoji ispod piramide koju sam vam sada pokazao. Ispod ovog metalnog objekta. Pogledajte ovo. Znači, to je jedan park. Ispod ove piramide je ovo. A sada ćemo da vidimo koje su mere i kako izgleda ovo s druge strane. Vidite vi ovo o čemu vam pričam. Pogledajte ovo. Ovo ne može da bude slučajno i ovo je ta neka nepoznata energija o kojoj vam pričam. I svuda je oko nas, a mi to ne shvatamo, ali ovo će sad biti neverovatno što ćete da vidite. Bukvalno neverovatno. Znači, evo ga tu park, ali ima i ovde park. I sada, ovaj oblik i ove mere, ja ne znam šta da vam kažem kada ovo sad vidite. Znači, ovo je park koji je gospođi Gordani zapao za oko. I prvo što možemo da vidimo, koordinate i počinju sa 44 i završavaju se sa 44. I rekao, ajde da premerim od vrha ove ovde, vrha ovog trougla ili strele, špica, kako god, do ovog ovde, bila mi je mera u fitama, jer oni koriste sve merne jedinice i vidim da je 69. Rekao, možda sam otišao preterano daleko, ajde da probam da baš precizno stavim mere, da vidim, evo vidite kad stavim ovako meru, sve ovo sami možete da uradite. I ako ga pomerim malo samo ovde desno, da bi tačno bio ovde negde na vrhu, evo ga, i došao do samog vrha ovde, dobije se 66 fita i tačno pola je na ovoj polovini ovde, 33. I je rekao, pa možda je ovo ipak i slučajnost, ali mi zapadnu za oko i ove 4 tačke ovde.
Rekao, ovo ne može da bude slučajno, ona piramida je tamo, ovo su ovde špicevi 66, tačno na pola 33. Rekao, ajde da vidim koliko je tačno od ove tačke ovde do ove tačke ovde. I bude tačno 30. Rekao, možda je senka neka, možda je lampa, možda je nešto. Rekao, ajde da vidim koliko je do ove tačke ovde. Bude tačno 30. Rekao, pa ovo je neverovatno. I uhvatim ovo odmah da snimam i vidim da se 22 ovde isto pominje. Sad ne znam koje je, to je 2 puta 11, 11, 11, pa da, 11, 11 je 22. 11, 11 je 22. Jedanaest je 22, tačno na polovini imamo 33 i ovde na kraju 66. Ja sad stvarno ne znam. Jako čudno i simptomatično. Šta vi mislite, dragi prijatelji? Šta vi mislite, da li su ovo slučajne stvari? Sad sam povukao opet ovamo malo previše, da ne bude, evo da krenemo sa ove strane. Mora da bude 66 fita, trebalo bi otići i premeriti metrom. Evo, ako ga stavimo ovde, to je bez senke, ovde negde špic i evo. Evo, dragi moji prijatelji, opa, ajde da probamo da premerimo od centra ovoga do centra ove piramide preko puta. Evo, to još nisam ni uradio. To ćemo da uradimo zajedno. Ovde bi negde trebao da je centar, evo koliko god mogu da ga pravilno pogodim, ali to je to, vidjet ćemo, ako je malo gore, malo dole, znamo da je to to. Znamo da je to to. 262, 263, 264. Pa, meni je iskreno najviše 262 ili 263. 262. Ajde da vidimo ako promenimo u... Pogledajte ovo. Znači, sad je ispalo 799. 79,99 metara. 7 i 3 šestice ako se obrnu devetke. Ajde da vidimo šta bi bilo u nekim drugim merama. 314. P number. Evo samo zabave radi da vidimo, zabave radi u jardama koliko je daleko ako stavimo na 8,8. Pogledajte. Ništa mi ne znamo ni o brojevima, ni o pravim mernim jedinicama, tek ništa ne znamo o znakovima i simbolima. To je sve toliko sakriveno i neverovatno, a u prilog tome ide i ovo sad sledeće što ćete da vidite, ali ovo je znači jaka tačka. Pogledajte sada ovo. Balkan Info je označen na centru ove tačke. Da li je to Balkan Info YouTube kanal? Sve interesantnije od interesantije i Octagon Bet su tu, Balkan Bet. Centar modernih veština. Javni izvršitelj Milica Mitrović. Kada će se zatvore javni izvršitelji? To je sramota. Sava osiguranje Beograd. Akademija tehničko-umetničkih verovatno nauka ili whatever. Čoveče, bože, ima ovde još mnogo interesantnih mera između, možete i sami da pogledate.
Čoveč. Ne, Beograd je ceo, ja sam izgubio projekat gde sam išao od spomenika do spomenika i pravio liniju i mere, samo išao od 369 plus 369 plus 369, pa sam išao 3 šestice plus 3 šestice plus 3 šestice, šta sam dobio, to je neverovatno. A u prilog tome ćete da vidite da su i 99% drugih gradova isti takvi, uključujući Vašington koji je igralište svega toga. Ali ova piramida ovde sa ovim dole crvenim, još pogotovo kad se dole slika, ja ne mogu da nađem slike, vi ako prolazite tu da slikajte, pogledajte da vidite šta je gospođa Gordana sama zaključila te krugove i to pretpostavljam da je to sad modernizovano, da je to ovde, ali da je ovo stara slika od ozgore, tako da tu je znači i osnovna škola Starina Novak. Taš, pa nema šta. Nema šta. Šta je ovo ovde? Ovo su trafike. Sekretarijat za informisanje. Mali Tašmajdan. Koliko Beograd treba da se premeri, da se ispregleda i da se ide brojevima 3 devetke, 369, 3 šestici, da se otkrije ceo ovaj matriks u kojem živimo. Gledajte i ovu zgradu pravnog fakulteta. Gledajte i ovo, brate. Tačno se zna koja tačka fontane treba proveriti, ko je šta ovo. I ne verujem ja da su ni arhitekte znali da neka jača sila nekad hoće da neki objekat negde bude izgrađen. Jako je to čudno, ne znam ni kako bi definisao. Preporučujem svakom da uđe u ovu zgradu, da istraži, da pogleda okolo. Odmah vidim da je jedna od starih Matrix zgrada ili stare Tartarije. Kao i elektrotehnički fakultet u Beogradu, to smo već u jednom od videa obrađivali keystonove koje stoje ovde, fasadne linije, koje su iste kao na Epštajnovom hramu. Tehnološko-metalurški fakultet, videli ste da su se glavne stvari krile u mašinskom fakultetu, zato što su rekli da je to masonski objekat i da ga neće bombardovati. Evo ga, Nikola Tesla se ovde sad pojavljuje jedan put. I kaže da ga neće bombardovati zato što je to masonska zgrada. I to je pisalo ni manje ni više nego u dnevnim novinama, Kuriru ili Novostima. Po ovome što sam rekao, ako pratite te parametre i izgooglate, naćete i taj tekst. A mislim da sam ga stavio, ne mislim nego znam u jednom od videa na samom početku na kanalu. Tako da vam preporučujem da odgledate baš sve videe. Kako bi razumeli malo bolje šta vam sad da pričam. Pogledajte koliko je ovde piramida. 4, 8, 12, 2, 1, 3, a? Uvek tako računaju. Pogledajte ovo. Znači ovo je vanredni video, sledeći će da bude još bolji, mislim bolji, ne znam se tu šta je bolje, ali bit će još novih nekih informacija vezano za brojevi i kako se to računa. Neverovatno će to da bude. Te fontane koliko su bitne, brate, imaju nama neko nepoznato značenje. Ima ovde jedna electric fontan na Beverly Hillsu i baš ću da vidim kolika je razdaljina između te dve fontane. Ne mogu sad da se bavim time, žurim, nemam vremena, ali sve su ovo KGB e-sports, da, igraonica ovo ispod Vukovog spomenika. Onda tu imamo i park Ćirila i Metodije. Kad se sve ovo pogleda kroz ovo što sam vam sad ovako ispričao i rekao, jedan ceo kompletan novi svet. Koja je tek ovo zgrada ovde? Čoveč, koliko je Beograd jak po Tartari, ko Sankt Petersburg. Kralj Aleksandar I, ni manje ni više, studentski dom. Čoveč, a videli ste Kralj Aleksandar video. Otvaraju se stvari sve više, kap po kap poplava, ne verujem da će ovo stati.
Zamislite ako su ovo neki ljudi znali pre 20 godina, 30, kome oni ovo da kažu, da pokušaju da objasne, ko će ovo da razume? Andrićev venac, evo je institucija mana, evo je isto energija koju treba ugasiti. Kad kažem ugasiti, ja mislim da narod treba da otvori oči i da shvati šta se radi. Mislim da su političari samo izvršioci i marionete ovih vladara i sakrivenih vladara iz sveta, da sve što gledate na televiziji da je kontrolisano i režirano, bukvalno sve, normalnog čoveka ne možete da vidite ili neki normalan događaj da ga oni ne preurede kako njima treba ili da ga oni nisu i napravili, a nama predstavili kao nešto totalno drugačije. Ima i ovde spomenik jedan iza predsjedništva, interesantan, ovde su mnogo jake energije sakrivene, znamo da tuneli imaju ispod, to je i sam predsjednik rekao. Kaže, nisam ja bežao, ali mnogi pre mene jesu ili gledali te tunele. Ti tuneli su bitni, ko to kontroliše, pitanje je da li taj zna o svemu ovome. Zato je moj cilj da ovo vide što više ljudi iz raznih sfera i službi kako bi mogli da otvore oči. Ako me razumete. I copy-paste su gradovi. Ova srpskih vladara je kao u Los Angelesu, ova ulica gde je City Hall ovde. Ista mi je energija, nekako je sve isto, samo što je taj City Hall jednim betonskim mostom zatvorenim povezan između ovako dve zgrade i ova zgrada se u Los Angelesu zove Controller. To isto možete da vidite u jednom od mojih videa. Evo je piramidica i ovde. Evo je piramidica i ovde. Devojački park, koji Matrix, brate. Je li ovo Meštrovićeva skulptura neka? Narodna skupština stara. Wow! Pošto sam prekinuo snimanje i otišao sam, otvorio drugi prozor, otišao u Los Angeles, rekao, pošto me toliko asocira ova ulica srpskih vladara i ovde su dve najvažnije institucije u Beogradu, a i u Srbiji, Andrićev venac, rekao, aj samo da vidim, da premerim, da nije neka ludačka distanca i da vidim šta se tu dešava i imao sam šta i da vidim. Pa ovo je sad luđe od ovog ćoška Starine Novaka i svega ovoga. Ovo sad i jeste možda, ne znam kako da kažem, ključ svega ili bilo šta. Jedna, znači, tačka A nam je u Beogradu, tačka B nam je u Los Angelesu. I sad ćete da vidite šta smo mi tu dobili. Samo sekund. Ovaj broj koji vidite, 103333 je ništa ako vidite koji je broj u jardama. Beograd počinje na 011, Los Angeles počinje na 9, odnosno Beograd počinje na 1, Los Angeles počinje na 9. Ja sam se zaprepastio. Vidite sad ovo. Znači, glavni grad Kalifornije jeste Sacramento, ali Los Angeles i tu odmah iznad gore Hollywood su najbitnije mesta. Znate i sami da je Los Angeles, svi filmovi, sve. Glavna zgrada u Los Angelesu je Los Angeles City Hall. Sa ovom piramidom ovde, koju smo već nebrojeno puta uporedili sa onom u Century City-u pored zgrade od pre 2 videa, 21, 21, 33 Foxove zgrade, a Fox je 3 šestice, i to ste imali prilike da vidite, i Fox 3 devetke, drugu njihovu zgradu, televiziju, i evo vidite sad ovu sliku ovde, znači već nekoliko puta smo ovu sliku upoređivali sa nekim krovovima na nekim zgradama, to ste već sve videli, ali sami uzmete Google Earth, sami stavite na sam vrh ovoga tačku kao što sam ja uradio, to ćemo opet uraditi sada. Samo da vam pokažem dok je već nacrtano ovo ovako, znači direktno je gore na krovu City Hallu Los Angelesa i u Beogradu nije na ovoj zgradi srpskih vladara, nisam stigao ni da vam pokažem zašto mislim da je slično, jer ovo je toliko neverovatno što ćete sada vidjeti, ali ajde da probamo da vidimo, da vidite o čemu sam vam rekao malo pre, kad sam rekao da me srpskih vladara asocira i, znači ovde sam rekao da je ovo Andrićev venac,
kao što je ova zgrada tu, evo ga ovde ovaj parkić, i evo je zgrada gde je piramida, ova koju sam vam sada pokazao dok nisam ovo krenuo, i naravno da ovde imamo fontanu jako bitnu, imate ranije vide ove ulice i ove zgrade, ovde takođe su fasadne linije, to je ono što vam kažem, sve je povezano. I sasvim slučajno je ovo controller building, vidite Los Angeles controller, a isto je tako u Beogradu, ovo Andrićev venac, glavni za Beograd, za celu Srbiju, i ima ovde ova zgrada predsedništva ili šta li je već. I sada kada povežemo Los Angeles glavnu zgradu i povežemo, eto zašto je ovo Srbija bitna, dole do Egipta ste vidjeli kad se nastavi ova linija, ali pa pričali smo već da je najjača zgrada trenutno nova američka ambasada, da je ona pozicionirana da je naša najvažnija vojska bila, da su ulazi u podzemne gradove i ko zna šta se ovde sve dešava, Beli Dvor, Kraljevi kompleksi. I zašto bi ja rekao da je ovo 1.000.000% kako treba, ili da sam spot on na tački, da ovi brojevi nisu slučajnost, pa zato što je pogledajte, stavimo reset to north, znači da se na sever stavi, i tačno ide na sam početak propertija, na sam početak njihovog vlasništva, severno-istočni, odnosno severno-zapadni ćošak. Znači, tu su ulazi u podzemlje, tu je sve, i baš na samom ulazu ili na ovom morbidnom spomeniku ili umetnošću, ne znam ni šta je, ali je pri njihovom u stvari nije, jeste i ovo je njihovo. Jeste i ovo je njihovo. A videli ste između zgrade Saveznog izvršnog veća da su sve trojke i ove zgrade. Vrha ove zgrade i vrha zgrade Saveznog izvršnog veća, sve su trojke, kad se vrati linija nazad ogledalo, budu sve šestice. I ovde imamo na sam početak njihovog propertija neverovatne brojeve. To malo kad se pomeri napred može da budu svi metri ovde na početak zgrade. Sve bi bile trojke, ne svi metri. To je neodbranjivo. A sada zašto ću da vam kažem da je ovo neodbranjivo? Pred nego što sami ovo još jedan put opet uradimo. Pa ajde da vidimo šta seče ova linija. Kao što uvek i pogledamo. Samo ćemo brzo to da uradimo. Na Topčideru sve vojne objekte, jel tako? Sve ovde šume, sve ovde sakriveno još od Tita i ko zna od čega. Seče poznati klub Šeher, jel tako? Na Senjaku. Seče ko zna kuće kojih čarobnjaka ovde po Senjaku i Dedinju. Imamo ovde dole imamo dole direktno preko Hale 4, pričali smo o ovom objektu dosta da je mnogo bitan zato što je u reku i svašta nešto smo tu pominjali. Da vidimo šta imamo kroz Novi Beograd brzinski. Samo ćemo brzinski. Blok 33 seče. Možda bi ovo trebao 11. april, pogledajte, 33.11 seče. Pa to je neverovatno. Sami uzmite, nacrtajte, povežite i vidjet ćete da će to biti iste brojeve i iste lokacije koje seče. Park Jelovac. Sad ćete vidite koliko su parkovi bitni. Uvek su parkovi, teniski tereni. Ma videli ste, gledajte filmove od početka. E sad, koliko su ove linije čudne i koliko je nekako sve ovo slučajno povezano i sa mnom, to ćemo vidjeti u sledećem videu koji ću napraviti kako sam otkrio ove tajne i ove stvari, pa ćete tako moći to da primenite, evo i 13. maj seče broj 13, pa ćete moći i sami da na osnovu sebe vidite kako možete se uklopiti u ove linije i šta se tu dešava, neverovatno. Gledajte ovo, Saj. Koliko smo ljudi čuli da se priča da je Saj pod vlasništvom Amerike. I baš je tu 13. maj. I eto ga i teren još jedan sportski. Seče Nove Banovce, to sam već rekao, tu sam kao mali živeo, baš seče i ulicu gde sam živeo skoro blizu i zgradu.
To neću da uveličavam, nema nikakve potrebe za tim, to ćemo možda jednom razraditi, ali gledajte sad ovo. Osim Bratislave, osim centra Bratislave koji seče, i tu i tu sam video neke u Bratislavi interesantne stvari koje presjeca, evo ga, park neki, ali nećemo da ulazimo. Evo ga. I ovo su Narodna galerija glavna, International Art. Tu smo, seče crkvu, ovaj mali prenosnik ovde, ja bih rekao, znate da smo to objašnjavali kako ide i da li sam video nešto baš još interesantno ovde ili nisam, nije bitno, zato što je mnogo bitnije šta sam video da seče u Drezdenu, ali recimo evo ovde. Pitajte nekog iz Bratislave, gledaj, 6 i 8, osmicu, između 6 i 8 seče, koliko koštaju ovde kuće, pa ovo vam je neko dedinje u Bratislavi. I evo, šta je ovo? Isto neka verovatno bitna zgrada starinska, čim je ovako sakrivena u šumi sa svih strana, tako oni to rade. I ovo je neko podzemlje ovde u Bratislavi. Šta je ovo? I ovo je neka kuća čarobnjaka ili neke familije. Znate na koje mislim? Bratislava Viewpoint, pa da, tačno je na brdu gore, na uzvišenju. Copy-paste, kao Topčider. Ali, ne mogu da se bavim Bratislavom, ali pazite sad ovaj moment. Da vidimo samo Drezden. Gledajte sad šta u Drezdenu seče. Gledajte sad ovo, braćo i sestre. Gledajte sad ovo. Bum, direktno stadion. Ti bi rekao, aha, i ja opet neki zoološki vrt, parkovi, opet neka šuma sakrivena. I to baš kad je u centru grada. Opet kao ko na Topčideru Pogledajte vi to. Opet ovde imamo direktno skoro da prelazi preko ovoga ovde, ali to je to. Ovo je kod da je ovo njihovo da je predsjednik, ili to jeste palata i neka. Tačno je to, brate, gledaj ovo. Ovde je isto vjerovatno neki spomenik ili tako nešto. Gledaj sad dalje, brate. Muzej, pa da. Ovde će da bude nešto važno. Kuća Željka Mitrovića, nekog budućeg. Evo su zgrade sa linijama stare državne, malo Tartarija, malo Egipat. Evo ga, pogledajte vi ovo, Tartarija klasična, bum, u sred Drezdena. I gledajte ovo, opet crkva u sred Drezdena. I onda direktno u centar ovoga ovde. The fuck is this, što bi rekli. Wall Pavilion, gledajte vi ovo, direktno sad ovu zgradu, brate. Los Angeles, Beograd, najjača zgrada u Los Angelesu i američka nova ambasada u Beogradu. Gledajte šta seče direktno u Drezdenu. Pogledajte koje su sve tačke kad povežemo glavnu tačku A i B. Pa, to je neverovatno. U sledećem videu kad vam budem pokazao brojeve i ubacit ću svoje ime i prezime i da vidite koji su tu brojevi i zato i mislim da sam sve ovo otkrio. Ja ne mogu drugačije rešenje da nađem. I druga stvar, imam iste brojeve kao Ivan Meštrović. Ivan Meštrović i moje ime i prezime u geometriji nose kompletno iste brojeve. To je multimilijarderska kombinacija i to ćemo da pitamo AI koja je mogućnost da dva imena i prezimena toliko različita po formuli geometrije nose iste brojeve. To ćete da vidite. Onda ću vam pokažem jednu još jaču formulu od geometrije da ubacite i vaša imena i prezimena i onda vidite gde ste. Evo gde sam ja video gde sam. Gledajte vi ovo, brate. Sve glavne zgrade starinske i sve lokacije koje smo rekli da ljudima energiju oduzimaju, sport park, dvorana. Gle ovo, brate. Gle ovo, čoveče. Samo da nije mol, a jeste mol 100% šta bi bio, pa da. I to super store, pa da. Smith stoji si to mor, pa da. Molovi su isto to. Ima i to u jednom od mojih videa. I, brate, nećemo dalje ni da idemo više s ovom linijom. Ovaj ceo novi serijal ću da nazovem Sakrivena arhitektura Beograda, jer smo tek samo malo zagrebali. I ovo je ona linija koja nema šta je sa Egiptom i sa gore Century Cityjem.
Sada ćemo sami da ovo utvrdimo gradivo i dok ja obeležim ove tačke, mogu samo da vam kažem da to što ja tiho pričam, ne galamim, preterano se ne hvalim oko ovoga ili možda ne znam da nađem prave reči kako da objasnim da su ovo možda istorijska i civilizacijska otkrića, bar za nas, obične smrtnike. To ne znači da ona to nisu i da vi ne treba da zapamtite ove videe i da sačuvate, jer nikad se ne zna šta može da se desi sa kanalom. Ovo su stvarno mnogo čudne stvari. Mnogo čudne stvari. Mnogo čudne stvari. Pokušavam samo da vidim nešto drugo, ali nema sad ni veze. Evo ga City Hall. Doći ću i ovde da se prošetam kroz celu zgradu i da se popnem gore da snimim jedan video. Evo ga City Hall. Naći ćemo mi rešenje kako ove energije shvatiti na pravi način i preduprediti da se ne zloupotrebe protiv nas. Jer mislim da je dovoljno shvatiti ovo, podeliti s narodom, da šire narodne mase ovo ubace u eter i to je onda već veliki deo posla završen. Mislim, ne znam, pioniri smo u ovome, samo naglas razmišljam. Idemo do američke ambasade, da ne bude Photoshop ili ovo ili ono. Brzinski ćemo ovo da završimo. Nema šta, Novi Beograd, kuća cveća. Nismo videli koji je broj na kući cveća. Nema šta. Hyde Park. Hyde, sakri se na engleskom. How convenient. I idemo do ambasade. Evo, dragi prijatelji, na sam ulaz njihovog propertija, tu smo. Ovakva veza, ovakvi brojevi, ovakve tačke koje preseca linija koja se poveže između tačke A i tačke B, po meni govori da smo mi pioniri jedne kompletno nove nauke, jednog kompletno novog istraživanja. Moramo da otvorimo oči i srce i da prihvatimo da sve ovo što smo do sada znali nije kvalitetno usmereno na budućnost kako bi se mi spasili i kvalitetnije živeli. Mi smo indoktrinirani u neke raznorazne stvari, dok jako mali broj ljudi iza leđa poznaje ovakve tehnike i ovakve nauke. Mislim da dolazi vreme istine, da će nekako ovo nama da oslobodi i otvori neki put ka slobodi, tako da što čovek više zna, što je više svestan, što se više interesuje za pravu istinu, mislim da to više i dolazi do same slobode i neke lične satisfakcije i lične sreće, tako da jedino što je sigurno da je dobro, to je istina. A mislim da je istina sakrivena svuda oko nas i onda kad čovjek to počne da sagledava, onda postane i srećniji jer shvata da je život jedna velika zamka i da nas niko to nije naučio, a između toga je i toliko jedno neobjašnjivo, misteriozno, najlepše stanje trenutno koje čovjek može da spozna, to je upravo život i tako i treba živeti. Ne treba živeti u strahu, nego treba spoznati da je to jedna velika i divna misterija koja treba da se živi punim plućima bez ikakvog straha. Kao što i rekao McAfee je ono kad upalite kompjuter pa vam izađe antivirus McAfee. Inače, kada budete videli u jednom od sledećih videa, evo možda ću baš i njega ubaciti u jedan, pošto je on matematičar i programer bio ili je i dalje, da vidite ko je taj čovek, šta je pričao, kakve je imao suđenja sa američkom vladom i trenutno je navodno i dalje u mrtvačnici u Španiji. Čovek je već godinu dana neće da navodno njegovo telo oslobode, mada je on pre toga izbacio 10-ak videa jako kvalitetnih gde je možda i najavio da će oni pričati da je on pokojan, međutim on je najavio da možda neće biti. Koliko tu ima istine i koliko nema, to nama nije ni bitno, jer je svakako činjenično stanje i zvanična priča je neverovatna kada se izgoogla i pogledaju na današnji dan informacije šta se dešava
zvanično sa tim čovekom i njegovim telom i tom pričom, a onda pogledamo njegove videe o samo recimo pre par godina, 3-4 godine, šta nam je najavio da će da se desi, šta se desilo, pa ćemo onda da vidimo prema tome dalje da li je taj čovek znao možda više od nas. Ljudska arogancija i ego sprečava čoveka da otvori oči, ali ne nas, ima nas dovoljno koji smo sve ovo skapirali i gladni smo istine i ovakvih istraživanja i prema tome idemo samo napred. Puno vas pozdravljam i volim, čuvajte se i na vezi smo. Ćao, uskoro će novi video. Pozdrav!